Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Hakovala sam Fortijev kanal, ni ne zna. Pošto sam hakovala kanal, ovo će od sada biti moj kanal, da znate. Forti više ne postoji. Sada ćemo se zvati Fortijeva tetka. Tišina! Obavezno ostavite like, neka bude da prestignemo Fortija. 10.000 lajkova na ovom videu. Možemo mi to. I svi se subscribeujte da dođemo do 50.000 subova. Kada dođemo do 50.000, bit će najluđi videi. I to bi to... I to bi bilo to. Ljudi moji, vidimo se u sljedećem klipu. Peace.